mislim da je najvažnije biće da smo prošli dalje po izuzetno teškom terenu. Mislim da utakmica nije ni malo bila lagana za igranje i sama atmosfera oko utakmice nije bila na nekom nivou. Najvažnije je da atmosfera u ekipi dalje je dobra, da spremno dočekujemo narednu utakmicu i ako Bog da pobjedimo.